Dobro, ponovit ću pitanje. Ko je onda češće bio u Miloševićevom zatvoru? Vuk Drašković ili ja? Pa mislim da ste vi bili više puta. Vuk Drašković je bio samo 2 puta, je li tako? Meni je poznato jednom. Jednom je bio posle 9. marta, a jednom je bio 92. godine, je li tako? Da. I nikada duže od mjesec dana? Pa... A ja sam bio 4 puta u Miloševićevom zatvoru, je li tako? Ne znam tačno. Ne znam. Koliko ste puta bili, ali znam da ste bili. Pa je li u sprezi sa režimom onaj ko je manje išao u zatvor ili onaj ko je više išao u zatvor? Da li je privilegija koja se dobija na osnovu sprege sa režimom odlazak u zatvor? Onda sam ja u sprezi sa NATO paktom, sa Amerikancima, sa Evropskom unijom, pa sam dobio privilegiju da 6 godina boravim u Haškom zatvoru, je li tako? Je li to ta logika? Gospodine doktore Vojislave Šešelju, vi ste pomenuli na jedan moj odgovor da sam ja izneo tezu i ovog puta iznosim istu tezu da ste vi bili u sprezi sa Miloševićem, pa zato niste bili dugo u zatvoru i maltretirani kao Vuk Drašković. Aha, dobro. Da li je